Vasco. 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 Bitno je piše protein. Šta ima unutra nije bitno. Ono velike rukavice. Primi na body je Jake Paul. Ono tačno je bilo, ono nije htio povuča. Ovo demo mu se trne, ono potpuno su ono očikom. Ja ne znam koju šalje vodliju. Smrade. Šalješ mu odijem. Zgadni. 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 Smrade. Zgadni. Baba se pobio ono, pa dobio bat najbolji. Šta više da je u revanšu bi dobio ovaj taj? Neće nikad vidjeti revanšu i ne treba da vidi revanšu. Vidjeti šta će mu revanšu? Ko će ono da gleda smaranje? Za 2 miliona koja bi pustio. Jake Paul bježi i buši ga prednje ovaj, se ukočio i ovaj. Dobro, kao ispade, brate, dobro, mislim, ne dobar kao nego... Svi će da gledaju, to ti sam. Da, da. Alo, 2 miliona, bre, ja bi dao uni tvoj da me usara od batina za 2 miliona, bre, da bude na televiziji, na RTS-u da bude. I ajde za kraj, predikcija? Knockout, KO, TKO, prva, druga. A predikciju nećeš posle slaviti ako pobediš? Bolje im duga s internet kad pobjediš jutro, samo ću to reći. A da li se plaši poraza? Plašim se da se ne izblamiram, toga se nekako ih plašim. Poraz je sastavni dio sporta, imali smo ih milion, imat ćemo ih još milion, koji svi. Samo da ne bude neko blamiranje, ne šutra, nego generalno. Znači, ti se ne desi scena, Jorge Masvidal Ben Askren. Za 3 sekunde dobiješ leteće koljeno, ne sjećaš se 2 dana unazad i sprdate cijeli svijet. Razumiješ? Takih stvari se moraš, ono, takve stvari te malo stresiraju. Inače, ovo, batina, tuče i toga, ja sam zbog toga na ovu planetu. Ne znaš šta drugo. Hvala puno, vidimo se sutra ujutro. Yeah.